Pazi ovo, nevrime je napolju, ali trenutno je nevrime na YouTube-u. Zašto? Zato što je neki dan brat Impe izbacio pjesmu, međutim, sada je i brat Džibro, znači dvije bratine izbacili pjesmu, znači svi ko nije, znači neka lajkuje njihove pjesme, neka, znači ono, razumiješ, šeruje i te zajebancije. Uglavnom, znači Džibros nova pjesma, pjesma se zove Vrijeme. Na kraju klipa ću reći, znači, da li mi je bolja pjesma od Impeta ili možda ipak od Džibrosa. Tako da ostanite do kraja i gledajte ovaj klip. I još jednom da kažem, lajkujte klip, možda sam i rekao, ali bože moj, idemo dalje. Uglavnom, ide play za 3, 2, 1, sad. To je to, počinje. Laj naočara, znači, naočare ostale na putu, jebi ga, zgazit će ih auto, ne daj ti bože, pa šta ćeš onda? Air Max je tu ovo ono, znači, inače spot je ovako htio da uradi, tu mi je samo rekao. Kada čuješ ovaj flow, kada čuješ ovaj show, nije kao prošli slow, nisi shvatili nikad. Oho, oho! Nećete ni sada, ali ja igram igru dalje i ne tonem nikad mada. Tako i treba, brat moj! Znam šta hoću, guram samo svoj fazon, guram danju i noć. Tako, u ovo je dobro uradio, kao da, noć. Nisam negativac, ja sam omiljeni lik, u džepu nosi hrabro. Vid majice, duvaj ga, ha! To, to za hejtere, znači, duvaj ga. Znači, za hejtere, kažeš i misliš, oho, je banalnost, jača strana tebi. Dobre riječi, dobre riječi, znači nije šupak tio da nam kaže ni strufu, a kamo pjesmu da nam da čitam. Ali et sad je objavio pa... Oho, ćao, goodbye. Oh, oh, gledaj, znači to je to. Inače, evo ovo Džibros pokušava biti ozbiljan, međutim ne ide, mu nešto mu se oči smiju, aha, ipak, ipak, znači tu mu je malo falilo, to je to. Opa. I da, opet ovaj oglas. Alo, idu pipi i matern. Kada nisam svoj, kao da mi nešto fali. Ja nisam lik koji voli da se žali. Malo sam tražio i više sam davao. Zbog toga sam uvek mirno spavao. Ako misliš da sam loš, ti sebe lažeš. Samo nemoj da me diraš, možeš to da kažeš. Kada priča kruže, oko mene sve se vrti. Gledaj ga, nakon njih. Nemoj se izval, pas, ne daj ti, bože. Nisam se umorio, ali mi vreme malo curi. Zato da se preta, kada nisam se ni bojio. Sve što imam sad, da svojim rukama sam stvorio. Nekome je kralj, a nekome je kralj, znači, ovo je brutala zvuči. Oh, ciao, goodbye, to je to, jel to to? Nije, ima još, dobro je. Jes, konjić. Mi je dep, to brother, en telefon ti ispo međede. Znači, za ovo, ja... Neću plaćat, znači, da popravljaju to stikri. En, bas naočar. Alo, bolje da s men poslom, mislim, ne mogu biti jače od ovih mojih, opet kažem, ali... Jebi ga. Ostavi čovjek naočara čape, eh. Sad meni žao naočara. Džibro se, znači, sad se vrati po njih. Znači, ako je malo palo kiše, na njih nema vezi. Uglavnom, to je to. Iskreno se nadam da ste uživali. Ako jeste, lajkujte, subscribeujte se na kanal, posjetite ovu pjesmu, odslušajte. I naravno, da kažem, znači ovako, Impetova pjesma je stvarno brutala, međutim, od brata Džibrosa je brutala A, znači za jedno A je brat, mislim, od Džibrosa bratine pobjedila pjesma, tako da ono, vi mi, znači dol pišite hashtag Šonetove bratine i naravno pišite mi, znači, vaše iskreno mišljenje čija vam je bolja pjesma od Impeta ili od Džibrosa, mada i jedna i druga su odlične, tako da ono, ništa youtuber, ja se iskreno nadam, opet kao da ste uživjeli, ako jeste, znate šta treba da radite i veliki, veliki pozdrav Šoneta, vidimo se i čujemo sutra ili prekosutra sa novim klipom.